Zeus. True and true good. Mr. Zeus. Netflix Arad. Kure kupio BMW. BMW Roger. Super serviseri, super serviseri. Mirko i Predrag, super serviseri. Predrag i Mirko, Mirko i Predrag. Super serviseri, super serviseri. Black Horse, super serviseri. Četvrtkom od 16 do 18. Super FM. Rokaj, snimaj, 16.04, 23. februar, Black Horse, super serviseri, Danko, Mirko, Pop. Lepo vreme, a u 17.17 kreće zalazak sunca, to sam provalio. I ja sam, druže, kako se to kaže, meteoropata? Druže, meteoropata. Zašto meteoropata, samo kažem da će tada krene zalazak sunca, pa ako hoće na neki vidi kod da vidi. Pa ja kažem da mi vreme dosta spoljno da utiče na raspoloženje. Da. Ja kad je lepo vreme, mnogo sam bolji čovjek. Pa ja ti kažem. Evo i svi. I automobili rade bolje. Da, i manje troši. Jer ih ti manje bak suziraš. Oprosti. Izvini. Još sam onaj stari. Moja nastaviš niz, brate. Ispos. Nisa, ja sam drugu samo nastavio. Nije. Ja, to li ta vrata, molim. E. On je nastavio, kako beše, znam da... Nikad neću biti druga, da, tako da. Nešto, ne mogu se čuti. Čovjek koji te voli, tako je. Prijatelje moji. Idemo, Black Horse, super seriseri, Black Horse, super seriseri. Čovjek koji te vozi, prijatelje moji. Koji te vozi. Black Horse, da, crni konj je ovoga puta, tri komada, tri konjske snage na 179, Beograd, Niš, Kragujevac, idemo. Gde ste ljudi, kako se štrajite? Standardno dobro. Šta ti kažem, do pre 10 minuta sam bio tu na ovom mestu, tako da je standardno. Ja ne znam kako čovjek koji je iz Batajnice može da bude standardno i dobro u isto vreme. To si dobro rekao, zato što idem vozom, ne ide kolima. Ni tebe voze. Da. Malteškim orlom. Malteškim orlom, da. Ok, da li znate došlo za vreme za Final Touch? Jeste, da, ja evo upravo kačim story, znači bit će grmljavine danas i broj telefona će biti... 011-649-179, ukoliko želite da se javite, da date tako svoj sud, ili 065-828-179 na Viber, moramo, ili kod Mirka. Moramo, jeste gledali nekad crtani film neki ono da se zove ovako, onako, evo veliki pozdrav za Glišiće, Vukaši na Milicu. I, Glišići, da. Na Glišići i Džonija. Cipelići. Ne, Glišić. Znam. Petarda, da. Veliki pozdrav njih, vraćaju se iz obdaništa, šta će, ljudi slušaju super servisere, treba će im deca kad porastu da znaju da je Black Horse jedini akumulator koji je. Daj. Tako je. Taj koji je, mada da. Došlo je vreme za veliki borbu. Da, turnover, što se kaže, imamo ko će pobediti kod nas ovdje u Srbiji, Francuzi ili Nemci. Bila je ljuta borba, bili su tu Šveđani, bili su tu Italijani, bili su čak i Amerikanci ili ti Bajdenovci, da, ali Azijati. Ništa džabe i da, Azijati, ali... Nema. Gurali smo mi tu i naše, ali jok, ništa. Teška priča. Ja mislim iskreno da će Nemci danas pobediti. Ja mislim da neće. Misliš? Ja verujem u to, pa da će Nemci danas pobediti. Pa ne znam, vidi, dosta se vozi ovih francuskih automobila i dosta su ljudi prezadovoljni tim vozilima, tako da ako se jave... Evo ako ovako, sad znam, ja ne znam nijednog nemačkog glumca. Dolf Lundgren, Šveđanin. Ja Šveđanin, tako nešto. Ajde, onda da uporedimo recimo Alain Delon versus Bastian Schweinsteiger. Benzema. Šta je već? Francus, brate. A dobro, zvanično, da. Evo me, okačio sam story, znači da pravimo anketu danas, tako da pustit ćemo anketu uskoro i na Instagramu, a ovde će biti glasanje, ja sam spremio blokče. Spremio sam papir i olovku, tako da bit će crtanja. Ko crta, taj je umetnik. Tako je. Uglavnom, ja mislim da će Nemci pobediti, ne samo zato što su nemački automobili ovdje najprodavaniji i više prodavaniji od francuskih, ali nikad se ne zna, Francuzi znaju da iznenade. Pa, brate, ja ti kažem nešto o emocija, Eiffelova kula, Louvre, ništa to mene ne radi, brate. Ništa to mene ne radi, brate. A šta te, šta, Arbeit, šta te? Brandenburška kapija, Berlinski zid. Nema ga više, brate. A Eiffelov toranj još uvijek stoji. Ima triumfalna kapija, a ima i u Parizu. Pa ima, brate. A svi vole da ode da vidu ove u Parizu. Ima muzej automobila u svakom bukvalno gradu.
Čekaj, bre, stani, bre, Sophie Marceau, nađi mi nemačku glumicu. A, može manekinka, Klaudija Šifer. Jao, nemačka glumica, jo, ona iz taksija, plavuša, što je bila inspektor, da, još prezvala Petra, Petra, Petra. Da. Nije ona nemačka. Ali, sad ću odmah, pa ne možemo to, druže, pa ne možemo tako da. Nije ona nemačka. Samo moment. Evo, evo, čekaj. Ja ću, Danko, ne brini ništa. Ovo, Bože, ću biti. Okay. Pričat ću brže, ne znam u bumerangu Lazar Istovski, pričat ću brže oko ne, i ona je šveđanka, daj bre ljudi, nemoj bre da lažete bre. Pa eto, brate, ko nema u Google ima u Google i Boga mi je visoka šveđanka. I čekaj, vi hoćete da mi kažete da posle Wikileaksa vi verujete internetu i internet stručnjacima, a ne daj Bože mehaničarima koji pričaju o kolima preko interneta. Da ti kažem nešto evo ga počinje sad. Slušaj, da ja tebi sad objasnim nešto, nije meni problem ni Wikileaks internet, meni je problem to što ti ne znaš, uporno tvrdiš da jeste, je ona je nebica. Znaš šta je ovo? Ovo ti je bukvalno razgovor koji je ono kao mailovi s klijentima, ponedeljkom poštovani, petkom vidi druže. Znači, da. Vidi druže, da. Kao poštuješ ga, ali ne poštuješ ga. Znači. Jasno je meni sve. Dakle, Nemci, šta, koji smo rekli, koji su nemački automobili? Nemački automobili. A, pa koji sve nisu? Mercedes. Koji sve nisu? Mercedes. Pa što počinješ od Opela? Zato mi tako krene ustao. I to prvo, znači, krećeš Mercedes, pa BMW, pa aha, Volkswagen, pa Audi, dobro, Audi je Volkswagen, pa idemo Opel. Ne, Passat. Ne, onda ja navijem za Nemce. Razumeš? Golf. Da. Dobro, šta ima Francuzi? Francuzi, Peugeot, Renault, Citroën, DS. DS je ono što je bio Citroën, ali dobro je, nećemo u detalje. Uglavnom, Peugeot, Renault, Citroën, ajde, nek ostane Peugeot, Renault, Citroën. Šta imaju tri neka, već mi se zeva od Francuza. Pa, nije, majke, ne znam. A ko je francuski najbolji auto? Ja brate, te, taksi, da. U taksiju je ovaj onaj, 407, ovaj onaj 406, jeste Peugeot, pa, pobedio, 407 posle, pobedio je Mercedesa, pobedio je pobedio i, ga je u gradu, posle mu je kao mečka na otvorenom putu ga stigla, jel tako? Nije, nije. Ne, nije. Sad upravo hoću da proverim koji je motor bio. To je bio neki STV V6 u ovoj kako Peugeot. Kako ne, toliko mi to znači, vrati, da ja ne mogu da ti da, opišem. Evo, pa znao sam. ne mogu ovako, ovaj čovjek iz Batenice, ovaj došao da me proziva. Ne mogu bre ovako, ljudi. Jesi ti morao kupiš BMW da bi dobio respekt tamo u kraju? A, da, respekt plus, a? Nije, ovo plus 20 na mafiju, znaš. Igliša je u BMW-u, vrate. Mislim da su u Bataji najpopularniji Volkswageni. Pa moguće, mada ima ozbiljni servis. Ali ja nisam iz Bataje. Dobro, da, bukvalno smo zaboravili da je čovjek tu. Da, ovo, izvolite, recite. Ovo, kog ste vi? Što bre pričamo o popu, on čovjek, brate, vozi Passata, bre, nije uopšte, nema pravo na nagradnu igru, bre. Što nema pravo na nagradnu igru? Što lupaš? Vetar, burazero, vetar. I još, rekao sam Volkswagen, da, Volkswagen. Volkswagen, da. Ovo ni ne znam da izgovara. Volcika. A da, Volcika, popularno. Zato je Volkswagen, Volcika. Narodni auto, Das Auto. Das Auto, ja na Turlih. Da. A šta beše znači BMW? Bavariše Motorkraft, da, Werke. A, Werke. A ima i drugi naziv, ali to je onako, ne znam da li mogu da ga izgovorim. Ne zvoniš. Klaudija Šifer, bre, pope! Jeste, Klaudija Šifer, da, okej, jes. Ajde, doći sad. A to je jedna, brat. Dobro, pa navio si jednu francusku, šta kao, da. Sophie Marceau. Uš. Klaudija Šifer. Pa ona Giselle. Dušner. Ali jedina stvar koju Nemci ono i kod imena i kod reči su užasni. Klaudija Šifer. Da. Znači, pa ima ono, Drakenstunga Blager. Da. Znaš. A kako si rekao BMW? Bavarian Wüschen Löhm. Bavarian Motor Vergen. Verke, tako nešto. Verke, da. Stoppen Stunber Führer. Ne, nije, ali imaju oni sredinom koje godine je bila aktualna ta priča politička, imali su nadimak koji je bio užasan i onda su im to pisali svuda, ali nisu mogli. Dobro, da. Spremite se, ide veliko finale, malo muzike, reklama i krećemo sa finalom. Francuzi ili Nemci, da li je Deutschland Uber Alles ili ovo Marseljeza, vidjet ćemo. I napred Nemci. To je obela čao Italijani, znaš kako. Napred Nemci, i napred Nemci, i napred Nemci, ole.
Kaže Fakir iz Bataje, slušaj poruku, kaže Mirko, Mirko u ozbiljice, kaže Peugeot je najstarija fabrika automobila na svetu koja još uvek radi, veliki pozdrav od Fakira iz Bataje, znači, ovaj, da ga... samo Francuzi, kaže. Znači možemo njega da stavimo da je glasao za Francuzi. Ma, druže, te priče dok se ne jave ljudi na broj telefona 011-649-179, da date svoj glas, da li za Francuza, da li za Nemce kada su automobili u pitanju. Dobar, za koga ti daješ? Da? Aj poslijemo, ko je? Halo, halo, dobar dan, Black Horse, tri crna konja, vučemo. Ovdje, Peskar, konji, Jagodine. Idemo, Jagodina, stiše malo, samo radio. Na, koji UFO neki? Ja sam daleko od radio, nije kod mene. A, dobro, ništa, onda, ništa, onda je repetitor. Okej. Okay. Reci nam, dobri čoveče, za koga glasaš? Za Nemce. A zašto? Eto, pametan čovek. Koga? Nemce. A što? U čega? Zato što od 97. godine do pre godine i po dana ponosom sam vlasnik Mercedesa 190. Opa, opa, bravo, jedan od najbolja. Koji se i dan danas vozi posle 25 godina kod mene? 25 mali godina? Servis i to je sam. Koliko si prošao? 25 godine. Pa ja mislim da je sad negdje oko 350. Malo je to. Pa dobro, možda mu i vraćao malo. Ne, još uvijek je kod mene, popelj. Svaka čast, Borazeru. Ne, ne, vidi, ja što se tiče žena, Francuskinje je top, ali automobili, tu sam više za Nemce, ali možda sam, znaš, čak sam više za nemački fudbal nego za francuski, ali... Ali za Nemce sam, da. Tako da, hvala ti, Borazeru. Hvala puno, druže, pozdravam. A, kaže, za Francuze najlepši... Aha, za Francuze najlepši Partizanov dres je bio sa generalnim sponzorom Peugeot. Aha, ne. Da, ali neverovatno svi su vozili onda ove Nemce, niko nešto. Znaš, ne bih, ajde da budemo realni danas. Da, pa i vama kako je bila Toyota. A, sve evo. Znaš. Samo Nemci. Samo... Ne može tu, razumiješ. Brate, znaš šta mene buni, kako su ispali... Kako su ispali Japanci za ove priče? A ispali su od Nemaca. I to su jedva ispali. Bilo je mislim, gusto. Jeste, od Nemaca su ispali Japanci. To nam je bilo... Dirigovan žeb nije bio dobar. Kada su namešteni bili Japanci protiv Nemaca. Ono. Realno su jedni od popularnih, ali i Francuzi, evo kao što ti je rekao ovaj komšija, najstarija automobilska industrija. Ja nisam znao, bre, Bugatti, kako on ima veze s Francuskom i francuski auto. I sad je Volkswagen, ali? Možda mu je pa Kjel Volkswagen, brate. Pa, čale mu Nemac. Da, čale mu Nemac. Guten Tag, super serviseri. O, ja, Naturlik. Tag, ja. Samo Nemci, jer Audi, BMW i Mečka ne mogu da se porede sa Francuzima tako da bod za Nemce. Poručite Fakiru da je Wagen pravi GTI. Pa da, okay. Pa da. Poručit ćemo. Pa, poručili smo, evo upravo. Ovaj. Vozio sam Renault i Peugeot, ali sad preferiram Italijana, Fiat, ok, eksa. Ali ovdje... Ali pobedili su Francuzi i Italijane. Da. Ne, ovo je ljudi ješ, finale, traje već ovo takmičenje, boga mi mjesec i po dana, možda i dva. Da, znači, možda. Dva. Znači, Francuzi su pobedili Italijane, a Nemci su pobedili... Japance. Tako da, ljudi moji, vi ste glasali. A saveznici. A vi ste glasali. A sile osobine. Da, da, saveznici. A, da. Ok, 011-649-179 i 065-828-179. Da, tu smo, noge su nam nage. Namo za nekoliko sa ovim uljem. Tu sam, agencija 1001, da? Da, vidi se, veliko znanje. Da li neko od vas zna ko je Julijana Lula Mitričević? Ne, ali znam koji je pravi GTI. Dobar, da. Ali znam ko zna. Izvoli. Ne, stvarno ne znam kako, nisam ni ime čuo, brad. Julijana Lula Mitričević, dramska umetnica pozorišta Razbibriga, vozila se u Mečki i uhapsili su je Prle i Tihi. A, kako ne bi znali. Pa vidi, da znaš, tamo treba malo... Dobro, to je fiktivan lik. Da, to je to. Ja vozim B180 Mercedesa, neodlučan sam, Mirko će znati. Evo, Mirko će znati. A ne, kako, što definitivno glasaš za Nemce. Nema šta. Brate, nema šta. Imamo za sada 8-2 u korist Nemac. Da li je moguće? Pa dobro, nek se malo aktiviraju Francuzi. Pa, nema tu šta da se aktivira, dobri moj. Nema šanse, misliš da ne može Peugeot ništa. Nemci će Citroen danas da pobede jako. Ja ono što čekaj, hoćeš da mi kažeš, da Francuzi, evo, čekaj, stani, Jelena Đak, glas za, ne,
Ma. Izletelo mu se, kako? Izletelo mu je, druže. Za Nemce, ja sam do pre godine dana vozila Smarta sa Mercedes motorom, najbolji auto na svetu, šta sad voziš, brate? Peugeota voziš, koliko ja znam, i kako sad? Dakle, izgleda, ne, ona vozi, ne vozi Peugeota, Hyundai, ja mislim, vozi. Ne, Mazdu vozi, nemam pojma, ne mogu se. Mislim, ovo, taj ali, treba bude neko čekaj, ispada da svi koji voze neki automobil žele voze mečku. Ili... Pa ispada, izgleda. Ispada tako. Ovo, ali... Čak se, pazi ti, u Mercedesu se ne voze samo nemački predsjednici, razumeš, u mečkama. I, su se vozili naši. I naši predsjednici, i mnogi komšiluk, i daleki komšiluk. Svi se voze u mečkama. Predsjednička pratnja je s klasa. Pazi, kompromis. Nemci normalno, ali francuski motor. Šta se dešava s tim? Jao, pa. Zabolelo me ovdje. A. Šta se s tim? A, jesam tubo? A. Šta se dešava? Ne mogu. Šta ne možeš? Nemoguće. Znaš ono dva morža, oni što imaju, jel su moržavi, tako oni što imaju kljove? Oni, brate, morski psi. I morski psi oni. Znaš kada ovaj oni... jedan drugog pita, šta ti te na grudimo? I... Šta? Da, dosta glupo. Da. Ok, neću. Čekaj, sad još vas povrlo. Dakle. Ništa, ne, ne, ajde, zdravo. Mala pauza, mala pauza. Zahuktava se ovdje glasanje, baš onako dobro, nije samo ovaj... Da nije glasanje, nego i glasanje. Boga mi na Instagramu, sad sam gledao... Boga mi pršti ovde, za sad da, voze Nemci ozbiljno. 77% Nemci vode, Francuzi 23%. Rekao sam ja, bit će laka pogleda. Javili se, izgleda, čini mi se kao da su neki lopovi. Da, to sam video, baš pre neki dan se pojavila informacija da se i oni slažu s ovim našim finalom. Da se najviše krade mečka. Da se najviše kradu, gde sam sada ostavio Volkswagen, Renault, Audi i BMW. Ne daj Bože, stvarno, ali Volkswagen, Renault, Audi i BMW. Pa dobro, gde je tu, koja je tu priča? Ne znam da je, vidiš, nema mečke, možda je mečku. Ma nebitno, imaš tri Nemca i jednog Francuza, mislim, o čemu pričamo. Dobro, evo ga, još jedan, Saša Grba, kaže Francuzi, ovo. E to, da što? Da, tako da. Tuljani. E, glasajte, 065-828-1079, jako nam je nebitno ko će pobedi. Ali znamo da će Nemci. Da, vidi ga ovaj, pa nije ovo. Pa druže, nema tu, pa ne, pa ja ovo doživljavam, brate, više nego futbol. Idemo Niš, ja vozim Nemca, ne bi se bunio za Francuza, tako da bi pre možda FR, idemo, Francuzi, još jedan glas Francuzima. Vidiš ako sad vozi Nemca, ono, za nije važilo ono koji jedno sedne u mečku u ostavljanju. Ćao ljudi, moj glas ide Francuzima, vozio sam 206 plus do skoro, sada Vitaru, ne svem ortacima na futbolu da kažem šta vozim, da. Vitara, onda rimuješ, znaš. Uglavnom Peugeot 206 plus 2010, 1.4 benzinac, udoban, okretan, zabavan, gradska zujelica, parkiraš gde hoćeš, redovno održavanje, to je sve, prežive auto, put u CG, dva puta, šta ćeš više? Kontam da loženje za Nemce stare 20 godina, svi prešli 200.000, ali za ljude koji nemaju ribe ključevima od kola, Francuzi vožnja sa stilom bez kompleksa, pozdrav Nemanja. Opa. Viš Nemanja, doktorske Luka kaže da sa auto, a Nemanja svaka čast na doktorskoj disertaciji. Znači, ali zaista, preživeo dva puta autoput za GB. Ali iskreno, dobro je ovo rekao, kao za ljude koji nemaju žene kao ključevima od kola, pa kao misli na ljude sa nemačkim automobilima. Pa zamisli sa francuskim ključevima od kola, brate, ti muž. Baciš to od Peugeota, pa upravo si, druže. Zamisli, baciš ključ od Citroena na kao, znaš, na beži. Ali vidi ovo... Jeste u kompleksu? Šta je to? Nisam u kompleksu, samo kažem, brate. Znaš, ko je to priča kao? Pa ko je priča ošte baciti ključe od stola na... Od stola. Od stola na auto, brate. Pa ne, čovek je to... Ne, ne, čovek je to napisao. Nisam ja to napisao. Baciti ključeve od kola na sto. Na sto, brate. Da, i tako. Ovo, prvo. Ovo, ali to što je recimo jedan od stvari koji je naveo, što možda može da ide u korist Francuzima, ajde ti tu ispravi, potrošnja, ti automobili se dosta voze ovako u gradu, to Renault, taj Citroen i to, i jeftiniji su od Nemaca, to su možda sve neke kategorije koje možda da idu u korist Francuzima. Šta je, kažem nešto, ono, mislim, naš manje troši taj neki manji francuski automobil od ovih prosečnih što se voze Nemaca kod nas. Pogotovo što su stariji 15. godina. Šta kaže Rado?
pogodovan. Šta kaže, mislim da će ovo potvrditi to. Vidi, Nemac je pouzdaniji, Francuz udobniji ako ne računaš BMW. O Bože. Što, o Bože, o Bože, nema ličnih ovde ovo. Pa ne, zato što on vozi BMW, a zato sam stao sam na njegovu stranu prvi put danas i ti me napadaš. Osim BMW. Uglavnom, iako je pivo dobro što je ladno, a ne nemačko, ipak glas za Nemce i pouzdanost. Izađeš iz Opela i moraš da sedneš na bankinu da odmoriš leđa, ali glas Nemac jer Mercedes, ako hoćeš dobro, kupi nemačko. Mislim, možeš ovog mirka. Gledajte, pa meni su... Brodo sam se, si vidio? Nisi čuo, možeš Mirka iskoristiti. Samo kad nije linija slam, kad ne, onda da pričam. Možeš ti, možda pričaš normalno ako hoćeš. Da, da, da. Šta kažeš, pope? Jasno, kapetan. Brate, kupi nemačko, ako je oko automobila, možda i da. Nije se nemačko najbolje, brate? Pa ne. Pa naša kobaja je bolja nego nemačka. To se slaš. Bez obzira to da slaš. Pa dobro, kada je Hasu pitanje, mislim da... Mislim, da, nemo se zezamo. To se slaš. To je sve marketinga. Francuski ključ. A, bravo, druže, francuski ključ. Šta francuski? Pa ne, viš da se dovodimo treći šta put. Šta francuski ključ? Pa jesi vidio čovjek poslao francuski ključ za 100? Baci francuski ključ na 100. Apropo, ko voli automobile, vozi Nemce, ko voli sebe, vozi Francuze. Dobar dan, bonjour, čao. Druže, uš. Ne, a dobro, pa kao manje održavanje, nešto tako pretpostavljam da na to cilja. Dobro, ali nije čovjek dao svoj glas. Da. Nije rekao li on voli automobile ili voli sebe. Ja. Da. Neću ja pretpostavljam. Samo kažemo, od Bežanjske kose sve stoji, koja gužva, ne znam. Ukakana. Ukakana. Standardna priča za koliko? Evo, 20 do 5. 20 do 5. Pa da, nismo ni očekivali drugačije nego. Ja ću morati krenem onda u 5 na utakmicu. Otom potom. Idi vozom. Zovi. Kojim vozom? Pa ovim odavde. Druževi iz Zlatenice starom polju. Daj da se vratimo pozdrav na temu. Pozdrav za Milo i Mariju. Oni su sad u nemačkom autu i nemaju problem. A eto, i šta sad to znači? Da ti ne voliš, da oni ne vole sebe. Nego vole automobil. Oni vole sebe, mene. Bre. I vole tebe. Vole mene. Reci. Gde su svi ovi ljudi nestali što ih vidim masovno da voze te male automobile, da daju svoj glas za Francuza? Ja, kušim. Sad si mi zbunio, brate, ne znam ja šta mi je. Koji francuski mali auto? Pa mislim, ne znam, ovo Clio, C3, C, koji već imaju, ne znam, mislim. Da, jeste, dobro. Mislim, ima stvarno dosta ljudi koji to vozi, ono, siguran sam da voli svoj automobil. Čekaj. Twingo. Glas za Nemca i kod žene su veće grudi primamljivije. Kod Francuza je najveća kubikaža 2.0, a uskoro će 1.6, a kod Nemaca je priča malo drugačija. Uopšte nisam skapirao zašto je čovjek. Ovo je, kaže, gužo je od Bežanije pokvario se neki Pežo. Idemo vre. Idemo vre. Evo, ja dajem glas za Francuze, vozim C3 2.0.1.6. Burazaru, pa svi smo ono The Resistance. The Resistance. Kao, hrabri, ovo ono, Nemci su bili okupatori. Mada su sad oni zajedno, ima ovaj francusko-nemački sad nešto. Da. Koprodukcija. Da. Hoće da nas, da nas zavade. Ne znam, ali... Na francuskom ja dajem glas život. Šta? Dosi že plafon. Šta se javiš, šta se radiš? Ne, nego život. 011-649-179-065-828-179 za vaše poruke. Glasanje, veliki ser... Šta, čekaj, stavim. Pa eto, ne kuđe sve to u kriteriju, ono, šta im je lakše, da li naš... Mislim, Nemac je sigurno onako na oko svima lepši automobil, ali ono, koga ima, može bude muka. Što, zašto? Ako nije dovoljno ispravo. Pa si vidio sad ovaj Peugeot 3008. Znaš šta mi je... Pa dobro, mislim... Bez rimovanja ti odmah. Ne. Znaš šta mi je jako? Što uopšte ne čita ovde, sad kad vidim poruke, ne čita ove koje su za Nemce, brate. Severna Bavarska, samo Nemci, dobro iskustvo čak i sa Opelom. Pope, koliko je veliki servis za tvoj auto, dobro to. Ne znam, Mirko, ja sam izin, rekli su mi jeftinije, kod njega sam prošao baš. Evo, guten tag, ponosni vlasnik BMW-a koji ima lanac. Pa da, bre, to je to. Žao mi, bre, ovih Francuza. Možda šetaš kuće, da. Gude, dobro, ponosni, Severna Bavarska, okej. Da, bre. Old Village Story, žena, dobro. Aha. Žena može bude se sela, ali auto mora bude s francuske. Brate, šta fali tim? To su mudrosti, to su pisali neki francuski Vuci Karadžić. Pozdrav iz C2, idemo, C2. Dosta, da, konforno. C5X, pogledaj, sve će ti biti jasno gde je Citroen odnosno na Nemce.
Dobro, nisam sad, šta je nisam ni ja razumeo. A šta je C5X? Pa dobro, model automobila, C5, ali... Da. To je pretpostavljam neki veći. Pa da, pa ako je C1, C2, C3, C4, da. C5 je C5. Ali, druže, samo ti kažem, ne znam šta znači to. Kako se na francuskom kaže nizak auto? Aha, dosiže asfalt. Neka je burazir, neka, ne veš. Neka. Sve, a okay. Dobro, i to što kaže čovjek. O, veliki pozdrav za Novi Pazar. I ja konačno da vas čujem iz Passata šestica. Eto. Pozdrav za Mance, a Mance, brat. Mance, tu li si me burazeru? Pozdrav, Mance. Da, ba, mala kraja. Čekaj, stani, sad nam oni tu šalju sve živo u Citroen. O, tu vidi ga na što liči ovaj C5, odličan je. Pa i... A? Jako, jako. Čekaj, dobro. A razlika... Evo ga, moj kum ljudski maksimum i šalje fotografiju Bembare. Ali da, ti imaš onaj neki... Što se sam veliki voz... pozdrav za kuma, uvek je bio legenda čovjek. Prvog dana kad sam ga upoznao, uvek je bio legenda čovjek. Da. Zna bre kumara šta je ispravno, samo ti nećeš da ga slušaš. Ne, ja ga slušam, nego što nemam. Evo, kaže Saša Bukvić, kaže, novi C4 je oličenje ružnoće. Eto. Ej, sad je vi, vrate. Naš... Dobro, to je naš subjektivno, možda je nekom i BMW novi ružnoće. Znate kako to može da se, oj, sad da me ne shvate pogrešno, možda me sad sve to... Znaš, ima žene sa velikim grudima i sa malim grudima i koji ćeš izabrati? Onu koju će ti dati, jel da? O, nešto. Šta je se zamislio, brate? Da. Ja sam malo se učutao. Za duše, da. Uradio Disney, oprao rezervoar, zamenio vakum pumpu, još mnogo toga, nije mi žao po svega što sam ga kupio. Koga, brate? Pa vjerojatno Francus. Ne? Kumara iz Bembare, pa kako? Mečka. Uvidi ga Mečka. Ako se pogodi broj, glasamo za Francuze, najbolji su, slušam. Mova si Zreno Megana, Đura i Mila, eto idemo. Eto i Megana, idemo, pa daj, njega ima dosta. Ponu sa velikom, aha, dobro, okej. Okay. Mislim da je došlo vreme, a nećemo još, ajdeš malo, pa ćemo na marketing, malo muzike. 78, vraćemo, 22 je na Instagramu, da, glasanje za Nemce. Lažiraš. Čekaj, Mirko, pomozi malo Francuzima. A na šta je najče, pomogu bi ja Francuzima, ali moramo da budemo objektivni pri ljudi. A ti su dali pare, vrate. A vidi, sad, vidi sad, ovo što ne čita poruke, brate, za Francuzima. Za Nemce, ja čita za Francuze. Ja ga kum krenuo, vidi, na Maldive. Pa da, kum iz Bembare, bre. Znači, kakav Bembara, seo sam u nju, nisam znao da upalim svetlo. Da. Pa dobro, to je. A dobro, a kod Francuza znam. Znam gde šteka. Znao sam u jednom bioskopu gde stoji, znaš? Ja ne mogu. Šta da, punješ kao? Ne, kakav punjač? Gde se pali gas svetlo? Aha, to. Pa sam išao ranije, pre svega. Lapunjač. Jedan put, da, la. Black Horse, super serviseri, 16.51, 23. februar, Nemci ili Francuzi, ko će pobediti veliko finale, barem ovde kod nas. Jedno pitanje za vas dva stručnjaka. Dobro. Izvoli. Šta povezuje sve automobile u Srbiji? Povezuje pumpa. Nas... Gume. Ajde. Put. Da. Put Black Horse akumulator. Pa mislio sam nešto što je teško za pogoditi. Normalno da su Black Horse. Ali ovo je trik ili vic pitanje bilo, brate. A dobro, evo, trikno si nas. Da, vicno. Trick me once. 011, 649, 179 i... Dankot, kao i... A 179 broj telefona za Viber, SMS 065-828-179, fixed 011-64-179. Nije bio tu uopšte, čačko je nosio. Nisam, gledao sam najlepši korak kao u istoriji čovečanstva. Šta si gledao? Molim bre. Niste, te ovdje, ne, podržimo ove Francuze, iako sam nisam... I šta si gledao, najlepši? Najlepši kao korala u istoriji koja su se pravila, da li će naleteti neki Francuz... A na koga se naišao? Pa naišao sam na Bugatija nekog starog, neki 57 SC Atlant. A ko je rekao da je to najlepši? Pa neka lista, mada je tu i neki Alfa Romeo, ne znam. Nema, ne. Druže. Naćemo neki način kako pomrem Francuzima. Pope, molim. Poverljivost informacije o njega. Nula. A? Zero. Druže. Pa vidi, evo. Bez šećera si, Danko. To ti neki Forbes. U stvari, ne neki, nego. Neki Forbes magazin. Je seljak, da je Forbes. Da. Vid mu imena je Forbes. Ne znam. Znaš kom je bio Čača, bro? Ko je ono?
Nema veze. Nemci ili Francuzi? 77-23. Znači, bilo je 80-20. Znači, sad je već 77-23, da. Boga mi. Da. Da. Dobro, da. Kažu da, kum, kaže, bitna je seljačka tablica. Nije, brate, šta? Ko je seljačka tablica? Sa imenom, šta? Sa imenom jedne zemlje. Ja volim jednu zemlju. Aha. Kubu. Aha. Kuba Libre. Aha, aha. Ne, samo Kubu. Libre je susedna država. Joj, majko moja. U Nišu i Kragovicu kao prohodno. U Beogradu autoput. Brate, what? Što bi rekao jedan naš veliki umetnik. What the fuck is going on? Može tako. Jer nas autoput mleje i mleje i mleje. Znači... I iskreno da ti budem, da uzmeš ovaj autoput i da računaš koji je nemački, koji je francuski auto, opet ćeš totalno dobiti više Nemaca. Ali ne, totalno nebitno. Da li je sad auto star 20 godina, da li je nov, da li je Nemac, Italijan, Francuz... Pa ono koji više manje troši u leru možda. Je li, on je španski auto? Imamo i Ibicu. Ne, Seat, da, da. Seat, da. Jesu, da. Eto. Meni to dobar auto. Pa i njih su kupili i Nemci. Volkswagen. Eto. Te bra, sve bi uradio samo da kažu su Nemci najbolji. A druže, navedi neku stvar. Tikam da bi se obradovao da dođu. Ja. I habe keine Ahnung. Da, di beste, di beste. Nemačka disciplina je. A, da, da, da. Ja, ja. Ja, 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 ja. Ok, da. Ja, genau. Kada spominješ Volkswagen, nema modela koji nije uzao taj Volkswagen. Kaže, francuski auto odiše modom. Eto. Eto, Boga mi ovdje na Viberu možda 4-5 razlike samo za Nemce. Stvarno? Pa stvarno. Da, tako čitaš, Pope. Normalno. Brate, čitam svaku poruku. Čitaš, vidio sam kako čitaš, druže. Znači, pa ne čitaš mu reći, stvarno. Ja... Moja čitanja, druže, poruka. Dva Nemca preskoči i dva Francuza pročita. Je li istina da negdje na Instagramu sam vidio čudnu stvar da u Mercedes stavljaju motore iz Renaulta? A, šta, formula, čekaj, Mercedes... Čekaj bre, Renault motor, je li tako? Jeste. Je li tako? Jeste. Da li je tako? Jeste. Aj malo muškim glasom. Ajde. Jeste. Ne ide ti. Šans. Da. Znači, francuski motor ide u nemački auto, tačno. U neke, da. Tačno, jeste. Čekaj, nema udobnijeg od Francuza, kažu. Pazi sad ovo. Kako to? Ivan Ija kaže Nemci. Saša, pa ne u sve, pa ne ide sve, u neke ide, u neke ne ide. Molim da Mirko prokomentariše ulazak Forda u F1 kao deo Red Bull Racing teama. Eto, jedva čekam, bit će Ford vs. Ferrari uživo, kao nekad. Eto, jedva čekam. Je li Ferrari nemački? Ne, ali Mercedes jeste. Da. A u Mercedesu je Renault motor, ne bi te više zadržao. Nemci su sterilni, dizajnerski, jeste u Americi skoro pa potpuno dominacija Koreanaca, a mislim da taj trend dolazi na globalnom nivou. Pa, nemam pojma, evo pitaćemo Mirka, Mirko zna, Mirko. Da, da, dolazi, ali znaš šta je meni čudno, Pope? Ne, brad. Čudno ona žena s bradom što se... Odakle je tolika brada? Ne to, nego kaže, evo čovjek je dao odgovor zato što se Mercedesu ne isplati da pravi motor za A i B klasu. Objasnit ćemo zašto im se ne isplati. Čekaj, objasnit ćemo zašto. Odgovor u tome leži u tvom pitanju pre početka super servisera. Je li istina da će šta ugasiti proizvodnju automobila na dizel agregate do 2025. 35. Bilo je do 25. pa su se prevarili, pa će biti do 35. Uglavnom, ne isplati im se da razvijaju novu tehnologiju, nego uložu, brate, pare u ono što donosi pare. A u tom grvu leži. I onda daj mi od tih Francuza te neke motore da to poubacujemo, prodamo i ćao zdravo. A to nije u C i E klasi? Ne, ma jok, to je A i B klasa. Aha, znači delimično je to sve tačno. Tako je. E sad, Pope, malo pre smo pričali o čemu? Da li je istina da Koreanci preuzimaju trend? Da, jeste, istina je i dolazi kod nas i dosta ljudi kupuje polovnjake Hyundai i Kia, oni su pobedili bili za treće mesto, čini mi se,
jeste, tako nešto. Jeste, da, ali i ti si ih nešto nahvalio ozbiljno. Jesu, jesu. Ja stvarno verujem tvom sudu kad su svi neki drugi u pitanju, ali kad je ova priča, ono... Pa čekaj, može i on sam da kaže... Šta može šta bi, da kaže? Šta bi naveo kao dobru stvar koju Francuza? I u celu A ide benzinac, 1.33 Renault kao i u GLA. Da, ali opet je A klasa u pitanju. Znači ništa dalje od toga. Cela i GLA, okej. Okay. A klasa, a koja ima iznad A klase još? Pa B. Pa a koja ima iznad B? Pa C. To je, ili to, čekaj, zar nije A prva? A B je druga, C je treća. Najmanja po veličini i dubre pope. Brate, brate. Najveća je G. I gotovo. Pojma, brate. Sigurno neću u G klasu ostave Renault motor, brate. Nego daj što. Daj, Mercedes McLaren stavljaju tamo u trkanje. Pa normalno će stave, brate. Zato što nemaju crne konje. Da imaju crne konje, onda bi rešili problem. Ali ne znaju ljudi. Nešto ovde ne ide. A ne ide, brate. Ne možeš, ne mogu, ja ovako radim. Što? Uglavnom, hteo sam da kažem, brate, znamo da Nemci dobijaju današnju epizodu zato što se niko nije uhvatio telefona i pozvao... 011-640-170. Osim čoveka koji je glasao za Nemci i zapečatio, brate. I to je vozio kultnu 190-icu. Da, 1-0 je na telefonu, 1-0 kao i otprilike popove ove utakmice što gleda naš ništa i onda 1-0. Ne bi se bunio. Ne, ja se ne bi bunio 1-0 boje danas, uopšte. Gde sad pred 200, ja ste ih prizvali. A... Ajde da možete sa Francus. Dama. Halo. Halo, ko je? Dobar dan, Marko. Marko, dakle se javljaš i šta voziš i za koga glasaš? Iz Beograda se javljam iz ove malo manje ili malo veće gužve. Pa vozim italijanski auto, Alfa Romeo, a ovde ću da glasam za Francuze. Zašto? Ne, čekaj, zašto? Zato što je definitivno najudobniji auto koji sam ikad vozio bio Renault 18 i Renault 19. Eto, el, i vozio sam ti Citroen AX koji je malo stariji model, možda se ne sjećate, Mirko možda zna. To je neverovatno, to se voziš kao, sediš kao u dupku. To je tako. U dupku? I onda pomeraš nogama? Može i tako. A Mercedes do C klase, to je slaba vajda, nema tu ko. Znači... Tek posle C klasa već malo bolje i to je tanka priča sa Renault motorima. Jel čuješ, Mirko? C klasa pa nadalje. Pa si čuo, Mirko, jesmo ti objasnili. Slažem se sa čovekom potpuno, bre. Ali to sam ti ja pričam poslednjih sat vremena. Potpuno se slažem sa čovekom, bre. Ja to pričam poslednjih sat vremena. Hvala ti puno. Hvala puno, brate. Hvala puno. Hvala mnogo, hvala puno. Čujemo se, mi moramo na najnovije vesti i vraćamo se u Black Horse, super serviseri. Black Horse, super serviseri, vreme neumitno teče, 5 sati, 5 minuta, gužva, znamo, kruta, sve okej. Kaže jedan čovek, Dragan Vukić, glas za Nemce, koliko super automobila ima Francuska? Nula. Bugatti je osnova Italijana, tada u nemačkom gradu Nemci imaju Porsche plus nekoliko, samo da uključimo čoveka. Halo? Halo, ko je? Guten Tag, meine Herren. Deutsche Uber Alles. Deutsche. Pa, kako vidi, u najavi odmah u startu, da se zna. Znači. Pričam sa Dietrichom, verovatno. Pa kako da ne, da. Ne, da ti kažem, poruka za prethodnog sagovornika koji je zvao malo pre. Dobro. Da je imao para, kupio bi je klasu, pa bi znao šta je u dobro. Vidi šta je rekao, čovjek, šta priča ovaj čovjek. Ne bih da kažem da mi je pročitao misli, jer ipak ja to ne mogu da kažem, ali ovaj gospodin. Čekaj, dakle, poenta priča da je vozio S klasu, ne bi znao, onda bi znao ovako. Ne, poenta priča, čovjek je rekao da imao para da kupi E klasu, znao bi šta je u dobrosti. Koliko para, toliko muzike je, šta bi. Tako je. Mislim, bez uzma poštovanje svakog, dakle, neko nema, ali... Naravno, ne ulazimo nikom u džep, samo kažemo, ne znaš, ono kao kad kaže, dok ne probam lava, za mene svinja, kralj životinja. Nisi probao, druže, ovo meso, nemoj ja pričaš, kako je, kad ne znaš. Možda čuti obojice, molim vas, pa sad. Da, ili se kažeš da je ono trka između Nemaca i Francuza, ne možeš svinju da nauči da svira klavir, gubiš vreme i ne vjeruješ svinju. Čujete zvona, brate, zvona. A čujemo zvona, brate, ali sigurno nisu sa no, znaš. Ne, definitivno, druže, evo, ja kažem svaka čast i... Ne znaš čuo što je rekao čovjek. Glej, evo Danko je upao upravo sad, znači ne ulazimo ni u čiji džep, bez disrespekta prema bilo kome, razumeš? Naravno, apsolutno, da. Meni to nije tako zvona.
zvučalo, ta, meni dvojica... je zvučalo tako, ne, ne znam meni za tebe, nije, brate, ja. Meni je zvučalo, kaže opa. Čovjek za prethodnog čovjeka koji je zvao, pa ko nije imao love da kupi, brate, E, C, S i klasu i to, ne znam šta je udobnost, znaš, priča o nekim. Naravno, vidi, za mene A klasa je bicikla, totalno, znači neozbiljan auto, definitivno, zaista. B klasa, ova nova, znači ono možda proći, ajde. Ali definitivno E klasa, pa naviše, stvarno udobnost. Opeglam 2000 km, izađem napolje, čovječe, mogu kolo da igram. Pa upravo to. Ja bih se složio sa čovjekom ovo za A klasu i ja imam jedan od ta klasa A140, ja ne znam kako to može nosi naziv Mercedes. A šta je s tama koji nemamo para? Mi smo sad niži nivo. Ne, nikad neće prestati da pričaš, da upate, nevjerovatno. Znači, čovjek, ovdje imamo prilike da pričamo s jednim gospodinom. Znači, družimo se tako koliko ne, ima vidi, love. Ja sam silno imao želju, razumiješ, da budem vlasnik radija, a kad sam vidio da ono vozi Passata, rekao neće da tu nema pare. Pa ovo je moj čovjek. Ne, nema veze. Ma nema veze. Ja mogu samo nešto dodam? Dodaj, brate, jedno 100 eura da kupiš auto. Dosta jako, moram da priznam. Samo što da. Okej. Ništa, ja... Je, znaš onu pesmu, ugasio si me kao zadnje cigarete? Da. A šta beše ti voziš, šta si rekao? Francuza. E klasu, novu. Pa, nije nova, naravno, polovna, brate, ali Mercedes E klasa. Da. Ne, ali polovno. Čekaj, i koliko je prešla ta tvoja klasa? Yeah. Otprilike. Koliko je prešla? Samo se šlihta, sad što ima love. Nema, brate. Ne, rasplako me čovjek, ne mogu, brate. Ne mogu, brate. Dosta jako. Ne, ja ne bih otišao za državu, zaista. Ok, važi, hvala ti, nija tebe, lepo me uvalio, da. I do ja dođem uz one ćevap i pojedem, brate, i... da. Ok. Au, brate... Ne, moram da mu otpevam pesmicu da ga raspoložim sad posle ovog saranjivanja. Ne, ništa, živi je Predrag, umro nije, dok je Passata iz Srbije. Da trenutno vozim Renault Clio 1.5 DCI, Peugeot 206, dobro, ne, nisam razumeo, sad mi šalju ljudi, pomozite popu. Okej, samo sekund da vidimo i dalje. Da li će dalje nekome sjašite, halo? Halo. Halo, ko je? Još jedan glas za Nemca. Igor Niš. Idemo, Niš. Dobro. Zašto? Ja više... Da, pa recimo... Pa zašto? Vaginova grupacija za mene vrh. Ali vidiš, ja se ovaj... Pa evo, ovaj čovjek je na tvojoj strani. Da, Pop se odjavio i ja sam se odjavio. Nisam, Danko, evo ga, Radovan me opravdao, kaže, Pop se vodi maksimum Brena je Brena, ali dvared je dvared. Da se razumemo. Brena je Brena, ali dvared je dvared. Tako da, hvala Burazeru, idemo u Niš, veliki pozdrav, mada u Nišu tamo svi taksisti ove Japance voze. Čini mi se. Da. Brate, ja sam se odjavio, Danko vodi emisiju. Ne vredi. Ok, nema veze. Ne, Danko. Lepo ste me ovdje. Fantazija, energija, Danko. Ma da kažu ko nema para, vozi golfa. Nisam. Pa dobro, eto mene zajedno s vama vraćao u golf. Znači, to mislim, nemam golfa, ali bi voleo bi da imam golfa, iskreno. A najviše od svega bi voleo vozim G-klasu, ali dobro. Da. Jedno su želje, drugo su znači tvoj. Mogućnosti. Znači, Tevra ne gine 2-0 TDI, brate. Pop i ja ruku pod ruku. Čekaj, znaš. Samo, da. Zamisli ti momena, Danko, kad ja budem kupio, brate, golfa i tipa bude isti motor, isto vešanje, isti menjač kao njegov. I on samo uđe ovde na radio i ja uđem i ćutim. Pa, i onda kad, znaš, kažem nešto, on samo ćuti. Ćuti. Samo sekund. Aj, predrek lame. Pa. Evo ga. Pa. Danko, Mirko, Pop, Black Horse, Super Serviseri, Boga mi nasluže dobro akumulatori kako treba. Šta mislite o puhu, vojna verzija?
za divno čudo bio udoban novi, ne znam, ja se vozi u puhu i to mi liči na ovaj AMG, tako nešto? Jel, jel no, to G. To je? Ne, ne, G klasa, G, G, G klasa, klasa, to je preslikan to puh tamo i to je to. Mislim, ko se vozi u Pinzgaueru zna šta je udobnost i neudobnost u isto vreme, ali nema veze. Suština priče jeste ta da Nemci ubedljivo vode. 80-20 kaže anketa, kažu poruke i... Da, jel mi nemamo pare za bolje, da... I ta priča koju... Da, jel mi nemamo pare za bolje? Da, da i ta priča koju Pop... Nemojte pasti na propagandu, Pop, Pop je vešt u tome. Znači, nemojte pasti na propagandu, molim vas. Kaže se gej klasa. A dobro, može se kaže kako hoće, brate. Ma naravno, bre. Ove, nemojte pasti na provokacije, Popove, molim vas, javite se, kažite svoje mišljenje, budite subjektivni, budite kakvi gozni. Ja ne znam koga ja provociram kad ste vi i gospodin. Ne, mislim, to kao da može, može pet Peugeot 308 kao za jednu G klasu. Ne može, druže, hvala. Znaš, prvo treba platiš pet registracija, drugo pet malih servisa. Koliko sada? Nja. Nemoj da budeš nja. Što se svaka Ivana na Instagramu zove nja. I Tamara tam. Uglavnom, suština priče je? Jeste, suština priče jeste da ne padnemo na provokacije. Evo Danko i ja. Ja moram da kažem nešto. Ja moram da kažem nešto, molim te. Evo, sad ćeš opet provokaciju. Ne. Znam, propaganda, bre. Ja imam... A ti si to studirao, bre. Mogu... I ja imam strašno lak san od kada je moja baba slomila nogu. Šta? Ali vidiš, kako ja ti kažem, on će nas zavaditi. Zavadi pa vladaj, razumeš? Šta tam, njam, brate, da si lud? Zašto se svaka na Instagramu Ivana upisuje njanja i svaka Tamara tam? Jesi primetio to? Ja kažem, ja stvarno imam strašno lak san od kada je moja baba slomila nogu. Ima smislu skroz. Divna, čarne oči ima. A bukvalno? Da, da me hoće, ne, da me hoće. Da. Pogledati njima. Pogledati njime. glavna stvar jeste što Nemci ubedljivo vode. Pa to smo možda i mogli da očekujemo. Pa nismo. Brate. Druga stvar je, Danko je pokušao već sat i 22 minuta da pronađe neke benefiti, osim ovoga da. Što su ljudi govorili kao udobnost. Ali to, ništa nije to... naša čovjek za Francuze, pa, ništa. Nije, zato što nemamo pare, brate. Mi nemamo pare da se vozimo. Evo opet propaganda, jedna klasična, nemojte pasti na to, molim vas. Znači, i onda tako dođete do priče o pasatu. Dečko, nisi u skupštini, pusti nas. Ne, definitivno, znaš, ne mogu ja ovo. Ne mogu... Ajde, kaži. Spremite se, Beograđani, za neviđenu gužvu. Da, blago Nišu i blago Kragujevcu. Blago Kragujevcu, Beograđani, spremite se za gužvu. Ja ću morati stvarno da vas napustim oko 20 do. Ja moram krenuti, moram stignu na tekmu. Ja tu smo mi, bre. To ste vi. A i realno, znaš. Nadam se da cirkate nešto suprotno da vas... Da vam promenu terapiju tam. Evo večeras. evo večeras. Da. Sub 93 Aero 2.8 V6 Cabrio, tiha patnja. Šta znači tiha patnja za ovo? Pošto GTR, robotski tržašnji monotizam, uživo to videti neću. Velika. Evo od mene sad šalo na stranu, velika podrška za robotski tržašnji romantizam. Velika. U junu uklanjanje, Beograđani, spremite se na gužu. I podrška za Njemanu Vidića. A kako? Da. Velik. Pa kako? Nebitno je ko za koga navija, stvarno. Tako je. Naravno. U junu uklanjanje starog Savskog mosta. Evo kad će početi izgradnja istog, dobro, gradonačelnik rekao, stari Savski most ali se uklanja. Ali to je pametno, i... ja moram ti kažem, vidiš što te prekijem. Da. Zašto je leto i nema nikog? Kaže, neće biti kolapsa jer taj most posljednjih godina je izbacio dosta vozača zbog nesigurnosti. Koga je bre izbacio? Jeste, kad ne možeš da ideš tamo, ali dobro. Biće manja gužva nego kad se radila gazela pre 10 godina. Aj reci opet ono za babu, molim te, pošto mi to tako zvuči. Ja imam strašno lak san od koje je moja baba slomila nogu. Eto, to, tako mi to zvuči. Tam, njam. Ne, nja. Okej, okay, da. I bla. I da. Da, bla. Super mečka i pežo. Znaš šta je najveće, takvi su i tekstovi u pesmama današnjim. Bum, bam. Nja. Rakete, takete, ta. Da, to. Da. Uglavnom, ne znam kako neće biti gužve kada ukinemo jedan most koji nam je bio dosta prekopan, izrovan, ali je bio ono kao još jedna šansa da pređeš lakše preko reke, ali eto, ajde da verujemo da će biti manja gužva. Mene se posjeća na onu pesmu, moji mostovi na Morači, vi spajate zaljubljen.
rastavljene. Recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Pa ako skinu ovaj most. Hoće. Kad se spoje na autoputu. Evo ga, mi ovaj most možemo da napravimo za 3 sata. Jer smo u mogućnosti. Jer smo u mogućnosti. Imam Clintonu da kažem da je žena i da nije služio vojsku. To je nekad bilo, sad niko nije služio vojsku, ali nije ni bitno. Uglavnom, Nemci vode na Instagramu, ovde je stvarno egal, par komada. Pa dobro, mislim, ako je razlika 10, ono kao nije velika. Pa utiči malo, Danko, bre. Kako što, na šta da utiči? Ne, nije razlika 10, onda teže oko 4 razlike. Pa onda super. Jesi ti? Po Viberu super. Ne, pa po Viberu, ali ovo je njegov Instagram, ko zna šta on lažira tamo. E, utiči, Danko, voziš BMW, a ne brini za platu, rešit ćemo. Zati, pa ja vozim što... Nemca, šta je s tobom? Ja, pa zašto što... navijaš za Francuze kad voziš nemački auto? Zato što sam pošten čovek i gledam kako se... Uvijek navijamo za slabije, bre. Da. Za outsidera. Pa šta? Ne znam, Pope u glasovima kaže 3-1 Francuzi i Nemci za telefon 0-11. Ali na Viberu ono što kontrolišem ja. Klasičan diktator. Može, ajde da probamo malo da približimo kada je telefon u pitanju. 0-11-6-4-9-179, ako neko želi da se javi za Francuze. Ja ne znam, mislim, meni je krivo se niko ne javlja, a ima ih toliko po gradu. Sada ti ne možda porediš udobnost, te ljudi kažu udobniji Francuzi, ne znam kako su odjedno mečki ispali. Nemamo pare da kupimo S klasu da bi seli udobno. Naš. A dobro sad. A pazi, odgovorit ću ti, stvarno teraš me i pokušavam da ne napadnem na provokaciju. Naš si ga natero. Naš sam te natero, molim. Teraš me da odgovorim na to, nemamo pare. Teraš me da odgovorim na to, nemamo pare da kupimo S klasu da vidimo šta je udobnost. Teraš me da odgovorim. Pa odgovori, brate. A ne mogu, bre, ja ni nemam auto, bre. Kako je moj kredibilitet u ovoj priči? Te, zdravo, bre, uopšte neću da s tobom, da. Što pa, može se nađi neka prihvatljiva S-klasa. Ne, a može, naravno. Stara. A, druže, doduše, Lotus Omega... A? Šta Lotus? Vauxhall. Šta je to, brate? Pa, Opel za Engleze. Aha. Meni pa, kao neki američki fudbalski klub, Lotus Omega. A evo, kaže, poteko iz Engleske, ali osnova je Opel, pa sam ga zato... E, sad bez zezanja, se vratimo samo na te Opele. Zašto? To je insignija, ali tako? Kao meni, auto, da. Da, meni to kao izgleda kao ok auto, ali svi su nešto... Zamisli ti, brate, limuzina za 55.000 evra i padne na cenu na oglasu 5.500 evra. Jel ti to nešto govori o automobilu generalno? Ne. Kad si video bilo koju Mercedesovu limuzinu da padne na tako niske grane da se prodaje za male pare na oglasu? Zbog čega, brate, nemoj da me pitaš da ja tumačim. Zato što kvalitet tog proizvoda nije isti kao nekih drugih. Znači, insignija, brate, koliko je god, koje god 2010. 11. košta 4-5.000, Golf petica... GTI 7.000 i dalje, BMW 4.6-5.000 uvek. Da, ja zadnji put kad sam gledao, baš pre nego što sam uzao ovaj, gledao sam tu insigniju i bila je 6.000, on se kaže 4.000, tako da... Zamisli, bilo koji francuski auto prođe par godina, vredi 5.000 evra. Opa. Nisam. Kaže insignija Italijan. Insignija Opel koji ima 2.0 CDTi Fiatov motor koji je na bazi Fiatovog motora, ali ima i veliku problematiku sa kolenastim vratilom i letvećim ležajima. To, znači nije limunada, nije ni boza, nego je onaj... Klaker. Klaker, da. Ok, Opel se prvi... Pravi. Opel, samo ponedjeljkom kad su Nemci mamurni. Bukvalno, brat. Kakav brat. Nisam znao, ali eto vam to kao Nemački nema. Vi ste uzeli samo mečku, a ostalo je, vidiš... Pa dobro, najreprezentativnije. Pa dobro, evo uzmi nešto od Francuza, pa ćemo onda se držimo toga. Šta živo za reprezentativno, stvarno? 400 neki, jel? Sophie Morceau, brat. Ne možemo ovako, ljudi. A tebi ti ništa ne možemo ovako. Ne možemo ovako. Pa dobro, rekao čovjek šta bi uzao, šta je pošto. Da. Ok, Black Horse super serviseri, malo zapevamo, za pojas zadenemo, pa se vraćamo u ovo kolo. Ja imam jedan problem, evo, zovemo taksi već sat vremena, ne bili stigao do stadiona Partizana, nema. Tako ću ja morati u nekom momentu vam kažem ćao. Šta reče Nemac? Nema, vrati. Izvini, ja ne znam, stvarno, nešto sam se zbunio. Vidim. Zbunio sam se. Šta si rekao, sljedeća sezona patrolnik šapa voze nemačka kola? Dosta zanimljivo. Dakle, definitivno po ovom broju glasova za sada vode Nemci ovde, telefonski, a boga mi i na Instagramu. 73-27. Tako nije u basketu, brate, rezultat nikad bio nigde.
A eto, realno, da, žao da, mi je. A ali, mnogo ste se zavozu ti kad su Francuzi dobili Italijane, pa... A to je bila gusta jedna borba, baš. Bila gusta pa borba. Pa dobro, nisam se zavozao. Ja kažem ti, vozim Nemca, koji trenutno voze Mila i Marija. A ja sam sad peški. I sad se nadam da ću da navatam neko vozilo da stignem. I u protivnom neće stići. Evo imam ja jednog Nemca ispred, ako hoćeš, ako te nije ispočasti da provozaš. Hans, a čime si? Messerschmittom. Ok, da. Dosta jako, samo je stanje putanjima. Stanje, da vidimo. Velika gužva na ulasku u Beograd, očigledno. I na izlasku. Neverovatno. Danko će preuzeti moju poziciju. Ja vas pozdravljam, Black Horse Super Serviseri. Ostaju dva servisera, jedan pao stolice, ostalo ih dva. Volim vas ja. Čujemo se, otišao sam da bodrim meni drag klub. O, napred Pope, ti ne pobedim si, o, napred Pope. Ne vredi, neće čovjek možda kad bi razmislio o toj soluciji voza, ne bi ni gledao ove guže. Ali da, pokovalno. Ali dobro, ti si pametan, ti imaš tu konekciju sa svojim delom, tu gde živiš vozom, tebe ne interesuje ništa, ti sedneš na vozi i kao, to je to. Staćiš kad samo to možeš, u ovim momentima, veruj mi da je samo spas, još pogotovo treba sada doći tamo do Humske, ali dobro. Neki srećen put svima koji prolaze kroz Beograd. Realno, brate, teže doći nekad do Aperta i da Luki, a? eto, recimo, nego... ne znam ovde ovo glasanje, šta se na kraju sa svim tim desilo. Ljudi očigledno da ovde kod nas više vole Nemce. Mislim da to ima do toga što smo odrasli u stavu. Pa moguće, gestarbajteri su ono, uticali, znaš. Pa, da su išli više u Francusku, možda bi vozili više francuska kola. Pa da, možda si u pravu, ne znam, znaš, ja sam odrastao za onaj izjavu koja jednom sedne u mečku, više iz njene izlazi i ti si sigurno čuo za takvu nešto. Da, ali vidiš, ja imam jednu specifičnu, danas sam pričao sa Nebojšom Babićem restoradom, imam specifičnu jednu problematiku u glavi, nikad nisam voleo Mercedes i nikad nisam radio Mercedes kao auto. Stvarno, ja, evo recimo kada su mehaničari u pitanju, jedan je baš bio, to je bio onaj E290, ako vam dobro sećam oznake, onaj dugački, onaj. Da, da, da. Kaže, nikad bolji auto Mercedes, kao najbolji auto na svetu, ali najprljaviji auto na svetu kada pričao o motoru. Zašto je on to rekao, ja ne znam, jesu moj bio stvarno, ono bacaju ulje na sve strane, ali zašto je on to rekao, ne znam. Ne znam, ja nekako imam uvijek odbojnost prema radu na Mercedesu, ne znam zašto, možda zato što nisam dovoljno kompetentan, možda zato što nisam dovoljno veliki majstor za Mercedes, ali iskreno očima ne mogu gledam to naš, da, bukvalno očima ne mogu gledam to nekako mi je, znaš, nije mi stvar kao, nije mi stvar ono da ja mogu da kažem ono kao, ja ne volim Mercedes ovako onako, ja iskreno ti kažem, najviše volim, šta, da radiš na njemu? Znaš na kome najviše volim da radim? Na Fijatu. Na Fijatu, što? Najlakšije. Super halba. A voleo bi, prosto da radiš. A voleo bi da popravim Chase-ova kola kad bude trebalo. Možda će ti se želje ispuniti. Pa vidjet ćemo, morat ćemo da popravimo. Ali svakako Fijat je najlakši po meni za rad i po mom mišljenju je najlakši za rad. Definitivno. Pa dobro, ja vidio sam iskustva sa ovom A klasom o kojoj je bilo reči večeras, isto kada je popravljanje u pitanju, da ono tipa, i generalno je to problem kod manjih automobila, kada su mehaničari u pitanju, kada je sve onako skučan prostor, mora skineš pola toga. Jeste, Renault Modus je najgori automobil po tom pitanju i ima još Smart i tako neki automobili, ali definitivno što veći auto, više i recimo neki normalni motor unutra i neki bude do 6 cilindara i nek bude V6, Renik 6, nije bitno, ali imaš prostora za rad kad je hauba velika. Evo šta nam je poslao jedan od slušalaca, nisam uspio da pročitam ime, kako je Mercedes umalo propao zbog nekog modela. Mislim. Pa da, to isto govore za Golfa dvojku, da je za malo ugasio Volkswagen. Ona je 123, kako je 123? Da, zato što se ništa nije kvarilo na automobilu. Aha, znaš, da. I tako kaže i za Golfa dvojku. Zašto je izmišljena Golf trojka da bi spasila Volkswagen od propasti? Najgori Golf ikada trojka. Pa i istini. Ja moram da pozdravim moju Petroniju koja me sluša trenutno. I tatino me zimče, tako da ona svakako tatino mišljenje poštoje oko automobila. Aha, znači tako će doći na Red Chase, jel? Da, definitivno. Definitivno. Iskreno da ti budem, da imam love,
Dobro. Opet, ja sam Popu više kontrirao i govorio kao meč kao ovona, ali vozio bi BMW, definitivno. A koje je to najveće, ajde kad smo već sa toga se dohvatili, koja je sad tolika razlika između BMW-a i Mercedes-a kao neki, ajde, prestižniji? Danas ne. Mislim, evo sad ti malo pre sam baš video, onaj, pokazao sam ti novu E-klasu, mislim, ono je svemirac, ono, unutra da, šest televizora. Ono, šest televizora koji su na touch screen i ono, više ti, po meni, više pažnje oduzima dodirivanje nekih interfejsa. Da se tako profesionalno izrazim, dodirivanje ekrana za biranje opcije, nego ono da imaš dugmiće, točkiće i to. Meni su dugmiće i točkiće super. Pa ne moraš skidaš pogled sad. Pa ne moraš da skidaš, nikad. Ja nikad, evo, ne skidam. Uj, kolika poruka je sastigla, Mire. Hoćeš ti? U isto vreme, hoćeš ti, hoćeš ja. Pozdrav svima, evo, da i ja dam glas kao neko ko je promenio 30-ak automobila dok je živeo u Srbiji. Čovjek bio švercer. Među njima ubedljivo najudobnije bio Peugeot 605, sedišta udobnije nego fotelje kod kuće u Evropi, a i naravno neprevaziđeni Citroen CX. Mirko može objasniti o čemu se radi. Oba Francuza su imali izuzetno slabe motore, što je mene nerviralo uvek. Sad sam u Kanadi, već godinu dana promenio sam pet automobila iz hobija, imam, a pazi šta ima, Mercedes ML500 iz 2006. Da. Bruka od opreme i udobnosti, plus ide kao nevreme. A žena vozi ove električni, ja? A BMW, ne, 130i, 82 kupe, Kets, iz 2008. Udoban je kao karting, ali ide kao nevreme sa 3.0 motorom. Mogu zamisliti to mali autić kako ide sa 3.000. I kaže, ali ovde su oba ta automobila kao neki socijalni zbog godina starosti, tako da moj glas ide Nemcima. Pozdrav iz Kanade. Hvala Mare. A šta da kažemo, mislim, lepo je to čovjek. Lepo je objasnio što se tiče 605-ice, da, naravno, predsjednička pratnja, Jacques Chirac se vozi u njoj, sve to stoji, nije problem. Što se tiče CX-a i vazdušnog vešanja i podesivog vešanja i tako, imali su Francuzi zaista inovacije. Dobro vešanje. Da, imali su inovacije po pitanju vešanja, udobnosti, stvarno, ali kada pogledamo estetiku tog istog Citroena CX-a, znaš kako izgleda auto? Pa to je ono malo više. Ajde ukucaj, molim te dok pričamo. Citroen CX, Citroen ili Citroen, ili Citroen. E, tako izgovorim. Samo mi reci dizajn ovog automobila, ok, sve udobnost, poštujem, ali CX. Čekaj bre, pa to se misli na ovaj stariji automobil. CX, mislim, CX, eto taj Bordo, taj dole, kao taj francuski klub. Ne bi se nešto oduševio. Pogledaj, brate, zamisli voziš to, zamisli. Ja bro, znam, ovaj auto je kada ga upališ, on se podiže. Bravo. To mi je bila jedina zanimljiva stvar. I kao, wow, podiže se auto. Wow. Je li ide? Pa ne ide. Ali je udobo. Ali se podigne. I podigne se. Znaš, to je neverovatno. Znaš, ako ćemo kupimo automobile prema tom oduševljenju, onda ok. Kao, otvaraju mu se retrovizori. Dobro, to mu vazi, sad dođe normalno kod svih. Ali kad su krenuli, isto je bilo kao, uf, podiže se. Uzmi je ride, vrati, izbaci i amortizere opruge, pa onda, vrati, podiži ti na daljinac u kolima. Znaš šta, izgleda da u Srbiji ove Nemce ne može niko da pobedi. Možda su imali neku malu šansu Japanci, a tu je malo bilo neizvesnije, tako da možda neki drugi put ako budemo radili takmičenje da to bude između nemačkih automobila. Apsolutno se slažem i moguće da to takmičenje, ono, ako ga podelimo u sektore, znaš, Wagen protiv Opela i Mercedes protiv BMW-a, da ćemo dobiti nešto Audi kao da bude pobednik svega svakako. Šalim se, naravno. Dobro, da, ozbiljna bitka bi bila, ali ovo nema šta, ovo su Nemci danas pobedili, možda i zaočekivati, kaže, možda čovjek mislio na XM-a, ne CX-a. Evo, ukucaj, molim te, Danko, XM, da vidiš o čemu pričamo. Ajde. Molim te, evo, Citroen XM. Bravo, to je to. Pogledaj samo to i reci mi svoje mišljenje. Šta ti kažeš, da li je to lep automobil ili nije? Pa dobro, ovo je u stariji fazon, ali znaš kako, takvi su se automobili pravili ti godina. Mislim, izdvajali su se možda malo neki, ali jeste, ne sviđa mi se, ali mislim, šta znamo, naš, tako su ih pravili. Ni Peugeot ni imao ne znam koliku ogromnu razliku u samom dizajnu. Pa i to što kažeš. Mirko piši glas Nemcima jer je to izbor momaka. Dobro.
A... Momaka iz banke, može, pa realno, sine, tražili te ovi iz banke. Aha, aha, aha. Ništa, ćeš da zaključujemo, da vidimo. Evo, pogledajmo još jednom Instagram, samo trenutak. Ajde, ajde, idemo da, koji minut da čujemo malo reklame, još jednu pesmu, pa da saberemo sve rezultate koji su nam do sada stigli. Ako hoćete dati neki naknadni glas, pošto više preko telefona ne možete, 065-828-1079, kada je u pitanju Viber ili Instagram takođe, pa javite, ajde, šta je tu po vama bolje, Nemci i Francuzi? Za sada teško da će uspjeti Francuzi da stignu, ali ajde, nije kraj dok ga sudija ne svira. Pa i to što kažeš, može. Nema šta, 10 minuta je ostalo do 6, ove guže ne jenjavaju, vidim Autoput, Gazela, Brankov, ma, standardna jedna situacija, još ovo što ti kažeš, Mire, u junu kada slone jedinu alternativu da se pređe reka, što nije jedina, možda krenu neki čamce, da? Majko mila, vrate, skelađio, skelađio, prevezi me, prevezi. Ma da ne znam da li dalje ide taj fazon. Ide 200, ili 150 dinara, ili 50 dinara, ne znam koliko je inflacija uticala na cenu skelađio, znaš, ali možeš, ali možeš. Da, povratak u budućnost. Ali bukvalno, ali kako si pogodio ovo, sve, baš tako, da. Baš tako. Oj, šta kažu ljudi, nije mi jasno kako su Italijani izgubili od Francuza, pa mi tada to nismo... To kaže čovjek, brate. Da, Viber, Nemanja. Mi tada nismo uključili u trku Ferrari. Pričali smo o polovnjacima regularnim. Da, o regularnom što se vozi na ulici. Ništa, Nemanja, šta ti kažemo, demokratija je takva. Pa jednostavno, više ljudi je glasalo. 10 Francuza može da nadjača jednog Italijana. Da, eto, baš tako. Tako da, situacija večeras, kod Mireta pobedili Nemci. 74-26 za Nemce. Pa ovo, stvarno, razlika nije mogla biti veća. Očekivali smo možda pobedu Nemaca, ne možda, nego smo joj očekivali, ali ovoliku nismo. Takođe na Viberu, apsolutna, nije tolika, ajde, dominacija, ali uspeli da pobede Nemci. Nije kao kod tebe, svakako nekih, koliko sam uspio da izbrojim, 6-7 za Nemce, da su i tu pobedili. Nije li to dovoljno? Pa da, i još kad dodaš i pozive koji su glavni. Koji su 3-1. Da, u svim kategorijama su apsolutno pobedili Nemci i možda nije bila trka ravnopravna, ali svaka čast Francuzima što su učestvovali. Ali svako sa svojim konjem se trka, znaš. A mi sa crnim konjima ne pravimo grešku. Da, to je standardno. Tako da, ljudi, šta da vam kažemo, vidjet ćemo se sledećih četvrtka, ovako, ako bacite pogled na sajt. Takođe, slušamo se od 4 do 6 redovno Black Horse Super Serviseri. Spomenuli smo šta bi bilo možda dobro ako budemo imali još neke takmičenja. Možda stvarno, s kim bi upario Audi? Ajde, ovo mečka BMW, to je standardno. A s kim bi upario Audi? Ne znam, Audi bi stavio pored BMW-a i mečke. Kako, da bude za tri glasanje? Da. Jedino tako. A Wagen protiv Opela i to je to. Wagen protiv Opela? Pa dobro, da. To kada su Nemci u pitanju. Pa možda bi mogli. Možda bi mogli. Da. Ništa, slušali ste još jednu epizodu Black Horse Super Serisera. Sa vama su bili Pop Mirko i Danko. Čujemo se mi sledeći četvrtka, a vi nastavite da uživate uz Super FM i svaka čast Nemcima na pobjedi. Čestitamo. Ćao. Ćao.